pripadnici ove savezane, zgrčene i kakve već sve opozicije. Koji član, kolega? 107 sam vam rekao, dostojanstvo Narodne skupštine. Na koji način se oni ophode prema Vladi Republike Srbije, na koji način gledaju i građane ove države i kako oni vide politiku. Moj kolega Marković je lepo upitao jednu stvar. Oni o svemu govore, ali skreću pažnju zapravo sa suštine. Ja vas molim da me ne prekinete, molim vas. Radi se o pozivu na linč, na ubistva, na silovanje. Mi nismo ni jedno neizvinjenje da se ograde predstavnici opozicije koji su u parlamentu i da kažu ja ne stojim uz te, nisam sa njima, ne mogu da budem sa nogom i sa ostalim prevarantima koji hoće da vešaju, da ubijaju, da siluju. U Srbiji to ne može da bude praksa. Poslanici Srpske napredne stranke i svi normalni, civilizovani ljudi za to nikada u Srbiji neće glasati. Mi to nećemo dopustiti i tražimo da takvi ljudi budu na svaki mogući način zakonski predviđen, sankcionisani. Takvima nije mesto u parlamentu Republike Srbije. Mi smo dobili desetine poruka samo u toku prepodneva danas, gde se traži od nas da apelujemo da takvi ljudi budu priterani uz zid i da ih nateramo na politički način da podnesu ostavke i da odu iz ovog parlamenta. Em što građani neće za njih da glasaju, em što su ophođeni prema građanima pozivanjem na ubistvo legalno izabranih organa vlasti, apsolutno sebi oduzeli pravo da budu predstavnici bilo koga u Skupštini Republike Srbije. Hvala vam.